Kažeš umoran si ispijen. Gde si umoran, čoveče, pa ti, dečko, sijaš tamo u eliti, sijaš sad ovako napolju, znači. Hvala. Reci mi, molim te, evo, jesi sumirao malo utiske od kad si izašao? Matija Matijević je, dakle, sa nama, znate ga svi. Pozdrav svima. Jesi li sumirao malo utiske kada si izašao iz realitija? I kako se to tebi sad čini? Kako se tebi čini kako si sebe predstavio tamo? Ja sam, onako, sležu se utisci, naravno razgovaram i sa mojima, skupljam neke njihove utiske, naravno znači mi njihovo mišljenje. I mislim da je stvarno bilo super. Oni lično nemaju ništa da mi zamere. Ja sam sebi, možda neke sitnice, ali ništa specijalno, s obzirom na to da mi je treće učešće, da sam sada najzreliji od svih prethodnih puta, stvarno sam zadovoljan, ne mogu da kažem. Jel mama rekla, dobro, zašto se nisi smuvao sa Sofi? Pa, mislim, dobro, niko meni ne želi da upravlja, niti da mi onako daje. Niti si ti tip koji to dozvoljava. Da, ne dozvoljam, naravno, ali oni su jasno stavili do znanja da je ona njima super draga, da im je simpatična. Ja sam razgovarao sa njima o tome, ali to je to, mislim, više je to neka priča, baš što je nahvalili, negde smo onako sumirali utiske, porazgovarali, ali takvo baš pitanje, znaš, nije bilo. Dobro, reci mi, molim te, kako ti uopšte gledaš na nju? Dakle, ona je onako, baš se bila zaljubila u tebe, znači i dalje ona, čini mi se, zaljubljena, negde gaji neke emocije, sad ti možda više gleda kao prijatelja, pošto negde je i svesna, verovatno, da ti imaš neke svoje drugačije planove, ali kakav ti je bio osjećaj prema njoj u trenutku kada si shvatio da je zaljubljena u tebe, da je ušla u reality, da je negde ta kuća tamo i da su svi saznali da ona gaji emocije prema tebe? Jasno. Pa znaš kako je sad hronološki malo da ti poređem. Mi smo prvo počeli da džuskamo na žurkama. Ja nju nisam poznavao, niti smo se upoznali nešto specijalno do te pred Novu godinu, novembra, vamo tamo. Iako je ona ušla u krajem septembra. Da. Nismo tu, ona je prvo bila sa Dačom, ja sam imao neku svoju ekipu vamo tamo. Nismo se toliko zbližili. Onda smo spontano na žurci krenuli da džuskamo, da se zezamo. Ja sam vidio da devojka ima super neku energiju koja mi odgovara. Poželeo sam malo da je bolje upoznam, da vidim šta se tu krije. Što da ne. Pogotovo interesantna priča, izvinjam se. Interesantna priča, devojka dolazi iz Ukrajine, živjela neki nomad life, seljakala se, Indija, Dubaj, vamo tamo. Vidim da je neka jako urbana i zanimljiva priča i tako krećem da se družim sa njom. Eto tu negde oko Nove godine da se zbližavamo i dosta smo se dugo mi družili, provodili puno vremena dok ona nije meni to rekla i priznala. Nakon toga smo pokušali da se odvojimo, u smislu rekao sam da otvoren sam bio, da je moja glava negde s polja, da ja nešto imam, šta nisam raščistio u glavi. Probali smo da se odvojimo, ona je samo prišla i rekla Matik, ona me nazove Matik, ja ne mogu, meni je mnogo lakše ovde sa tobom. Gurali smo jedno drugo nekako kroz reality, davali motivaciju i snagu. Bili ste baš kako podrška jedno drugom. Da. I stvarno ja sam nju mnogo zavoleo, ona je jedna mnogo kvalitetna devojka, ali znaš kako nezgodno je to u realitiju, upućen si non stop na tu neku osobu koja ti prije odgovara, a s druge strane stvarno sam se trudio da budem fair prema njoj, da nema tu neku lažnu nadu s moje strane, nego da stvarno budem skroz otvoren i da tom komunikacijom i tako iskreno nekako gradim taj odnos. Jasno. Reci mi, molim ti u stvari, da li si negde znao da će Gastos da pobedi? Svi su napolju očekivali da će Anđela osvojiti prvo mesto. Da. Pa ja sam u kući nekako to iznutra, jer mi nemamo tu širu sliku napolje, kakav je utisak naroda, šta se dešava. Ja sam u jednom trenutku bio ubeđen da Anđela pobeđuje, iz razloga što sam mislio da je ona postala žrtva u tom odnosu. Da, jasno. Nekog njegovog tog onako odbojnog ponašanja, nekog njegovog možda ponižavanja u određenim momentima, a onda kad shvatim da je ona njega lagala za neke stvari, da je tu bilo svačega, nije mi čudno da je pobedio, pogotovo što je on neko ko je istaknuti lik već godinama i što se tiče reality i muzike, stvarno je vrlo uspešan u celoj toj priči, u javnosti, u medijima, ima jaku podršku. Nisam iznenađen, ali mislim, u septembru sam rekao da su njih dvoje prvo i drugo mesto. Sećam se, sa Karićem sam pričao, rekao sam baš negde, da, sigurno je bio septembar, oktobar, rekao sam, njih dvoje su na kraju, na postolju i nekome od njih dvoje se diže ruka.
Da, jasno. To sam pogodio, a ovo nisam. Da li se očekivao da će možda ljudi koji su važili, da kažemo, za jedne od glavnih favorita i koji su bili tu negde glavni za stolom, da se raspravljaju, da isteruju pravdu i ostalo, na primjer, ne znam, Kačavenda, Lepi Mića i ostali, oni su negde osvojili neka niža mesta. Negde su ljudi njih videli, da kažemo, među prvim mestima Jeste. Kačavendino mesto je iznenađujuće. Mislim, nama u kući. Ne znam sad kakav je stvarno opet. Da, i Napolju isto. Da, iznenađenje jeste. S obzirom da i prošle godine bila 10. čini mi se 9. kako je rekla. Njeno mesto, Mića uvek bude. Čak ovo mu je super mesto. Jeste. U odnosu na neke prethodne. Napredovao je. Da, napredovao je. Uroš Stanić se jako razočarao, to sam video. Da, bilo je par iznenađenja. Međutim, iznenađenje smo i Sofija i ja, kada su ta neka predviđanja u pitanju. Sad kad sam izašao napolje i kad vidim koliku podršku imamo i koliko smo pažnju zauzeli kod gledališta, jasno mi je stvarno. I kad vidim te neke klipove za koje ja treći put ulazim, ali ja i dalje nisam svestan u kojoj se meri to snima, da je fokus uvek tu. Ja sam mislio, mi sad tu igramo, ali Anđela Gasoz nešto rade, Ena Peja, Ali Matija, moram da te pitam, ti si sve 3 sezone negde isti, ali Anđela je menjala negde sebe kroz ove 3 sezone. U kojoj sezoni ona tebi bila onako najinteresantnija i kako ti se u ovoj sezoni sad čini? Da li misliš da je bila folirant ili misliš da je bila to baš ona sada? Mislim da je mnogo pazila. Mislim da je zbog greške koje je napravila u šestici mnogo pazila na svoje ponašanje. Ušla je naštelovana, želela da prikaže ovo što je prikazala i uspela je u tome. Mislim, to mi govori iskreno. Sad, glupo mi je više da pominjem taj seks. To je onako malo... Nije tabu što se tiče reality, ali sad, izašao sam iz reality, pa ne želim da im uopšte više da komentarišem to na način. Samo ću pitati, negdje je ostalo upamćeno, kad si ti komentarisao Anđelu, zašto nisi želeo da ostaneš sa njom, ti si rekao, ne sviđa mi se kako se ona ljubi. Pa to sam rekao u toj 5. sezoni, isprovociram. Nije mi na ponos, možda mi sad iz ove tačke gledišta i žao, ali jesam to tad rekao, Dalila me nešto isprovocirala, kao drži me u šaci nešto, onda ja kao da ne može mene niko drži u šaci, ja ću sad da kažem, glupost. Jasno. Reci mi, molim te ovako, da li si dobio poziv za Elitu 9, da li ulaziš od septembra ponovo? Nisam za sada, ne mislim da ću ući, ako ne od starta, možda ni uopšte, ali da li ću ikada opet ući, ne znam. Dobro. Šta se dešava sa pevačkom karijerom, sa muzičkom? Ti si snimio, čini mi se, 2 pesme, je li tako? Da, 3 zapravo. Ali jedna je bila onako za moje duše sa drugarom, nešto potpuno što nije mainstream i tako. Krenuo si tu neku muzičku karijeru i to je onako lepo krenulo. Ti si imao i dobre spotove, mislim, i to. Što si negdje stao sa tim? Veruj mi da ne znam. To meni jeste neka ljubav, nešto što volim da radim, nešto na čemu sam se i pokazao iskreno. Sad imali smo tu Elitoviziju gde smo odali 4 pobede, bili u trendingu, Sofija. Stvarno volim to da radim i volim tu scenu. Ali ne bi da najavljujem više ništa, šta god da sam u životu najavljivao, sve se izjalovi. Voleo bi to da radim, vidjet ću kako će neke kockice da mi se poslažu, neka tu poznanstva. Nikad možda nisam imao neku pravu ekipu producentsku sa kojom sam mogao da radim i da se istaknem na pravi način. Jednostavno se nisu neke stvari poklopile. Nisu se neke stvari poklopile. Negde ste Mensur takođe, Mensinjo je krenuo sa isto nekom pesmom, čini mi se, što isto nije bilo loše. Nije bilo loše. Zola beše, je li on snimio nešto isto? Da. Vi ste svi negde krenuli, da kažemo, u tom muzičkom smislu i onda ste stali, otprilike. Mensur se posvetio Jesi u kontaktu sa njim? Šta je sa njim? Gde je on? Šta radi? Znam da i ti treniraš, ako pa možda ste ono... Da, pa čuli smo se, mislim, Mensur i ja, kad god smo u realitiju bili, mi smo se svađali, prepucavali konstantno, su tu bile neke čarkice, ali onako kao neko peckanje. Ali gotivimo se. Dobri smo. Napolju druga priča. Čuli smo se pred ulazak moj sad u Osmicu, na što smo lajvovali. Imamo taj neki respekt i stvarno ga gotivim. Nije on loš momak, nego ga malo reality vrtio na drugu stranu. Reci mi, ti si ušao u reality, Sofija je bila zaljubljena u tebe, ti si negde se držao po strani. Delovalo je, mislim da si ti čak i o tome pričao, da negde imaš nekoga na polju, da gajiš neke emocije i dalje prema bivšoj devojci. Kakva je situacija sad? Jel si se ohladio umeđu vremenu ili si i dalje prema njoj nekako naklonjen i da li ste se čuli umeđu vremenu? Evo sad kako si izašao. Jesmo se čuli. Imala je potrebu da mi kaže da su bile dezinformacije, te informacije koje su mi unete da su bile zapravo dezinformacije. I tu smo u nekom onako
kontaktu, pa ćemo da vidimo, nema pojma. Jeste se videli, Nismo se videli. Niste videli još. Da li planiraš uopšte sa njom nešto ozbiljnije da nastaviš, nekako kako je Sofi sada tu, da li negde su ti pomešana osjećanja možda malo? Ne, ja sam Sofiju odmah definisao kao prijateljicu i držim se toga, to je moj i stavi moje osjećanja. Da li će tvojoj bivšoj devojci smetati možda Sofi kao tvoja prijateljica, ako uzmemo u obzir to da Sofi gaji osjećanja prema tebi? Da, pa to jeste malo možda škakljiva situacija. Vidjet ću kako ću to da ishendlujem i šta će od toga biti, ali ja sam rekao, meni je Sofi jako draga i stvarno sam je zavolao na taj neki način. Međutim, to je nešto što sam rekao i u istoj sam majici, mislim, prepoznaće ljudi da sam već imao intervju. Nema veze. Rekao sam da nama predstoji svakako razgovor neki koji će morati da definiše neke stvari, jer ja ne želim da budem lik koji daje lažnu nadu, koji je nekorektan. To mi je poslednje na umu bilo, to je poslednje što sam želeo sam samo da i budem prijatelj i da joj se nađem ovde, jer je neko ko treba da ima nekoga koji je tu. Baš sad, kad je se doselila kod nas i tako dalje. Ovako, znaš sad, nekako, ne znam, da li si vremenom sazreo, da li te ova Elita 8 malo nekako promenila, da li si ozbiljniji postao ili jednostavno su ljudi o tebi nekako uvek imali ono mišljenje kao, on je zavodnik, on samo da odvede devojku u krevet i da je batali i tako dalje. Negde te bio taj glas, a ti sad totalno ovako zvučiš drugačije, znači deluješ vrlo jedan kao kulturan, normalan, dobar dečko. Dobro, nadam se da nisam bio nekulturan. Ne, nisi, naravno, nikad ti nisi bio ono loš, ali nekako čini mi se da će ljudi možda drugačije sada da te gledaju uopšte i kroz ovaj reality koji je bio i to. Pa, određen deo publike svakako, siguran sam, to sam ja negde isticao da se tek sad osjećam zrelo i da možda sad, u ovim godinama trebalo da mi bude prvo učešće i da prikažem nešto što sam kao sazreo momak, ali dobro, sve to deo mog odrastanja. Baš su ljudi nekako imali priliku da gledaju moj proces sazrevanja. Jeste. Ali šta sam htio da ti kažem, to je da ne može se narodu udovoljiti, niti ja to gledam da radim, ni ovakav ja nekom nisam dobar, osuđuju me kako ja dajem lažnu nadu, što mi je poslednje bilo na pameti i poslednje sam želeo da uradim. Neko ko mene i Sofiju voli kao par, to je u njihovoj glavi par i sve što ja suprotno kažem, ja sam loš, ja sam najgori. A baš sam želeo nekako da ne budem to, da to ne bude ovaj put. Ja sam mogao da uđem u tu vezu. Da. Nisam želeo to da radim. Nisam želeo da se foliram, nisam želeo da se blokiram. Jer ti si zapravo vidio da je ona dobra devojka u suštini. I zašto da je onda zezaš i ostalo? Tako je. A šta su ti tvoji rekli? Šta su ti roditelji rekli kad si izašao? Su ti zamerili nešto? Pa ne, nisu mi zamerili ništa. Stvarno rekli su da su jako zadovoljni. Ja nikoga nisam vređao, nikoga nisam psovao 10 meseci. Ja mislim da sam bio stvarno onako kulturica, što se kaže, i da moje učešće se svelo na jedno lepo druženje i na komentarisanje drugih odnosa objektivno. Iznosio sam svoje mišljenje, ono što se od mene traži za tim stolom. Nekada crnim, sad belim. I mislim da sam onako lepo iznao cijelu ovu priču, onako šmekerski. Ko je imao najpoganiji jezik u Eliti? Pa dobro, Mića, standardno, Kačavenda. Opasna, da. Kačavenda je opasna na jeziku. Moja drugarica Ena, kada prebaci, ona je vrlo luda. Pa eto, možda oni, Terza isto, da. A reci mi, Ena Apeja, kako ti se čini taj odnos i da li smatraš da je tu bilo zapravo iskrenih emocija? Da, mislim da je bilo iskrenih emocija sa obe strane. Mislim da je Ena mnogo jaka, da se Peja borio sam sa sobom. Ali, znaš, ne mogu da sad da kažem, sad ispada kao Ena mnogo jaka, pa kao Peja nije uspio to da podnese. Nije tačno. Ena je grešila mnogo u nekim situacijama. Ona kad prebaci doživi neki kao bum u glavi. Temperamentna je dosta, da, i kreće da bude jako pogana na jeziku, što je kasnije teško prevazići sam sa sobom. Znaš, meni isto da su neke reči izgovorene, jebi ga, brate, kako da te volim, šta da radim, evo, neću preko toga. Jasno, da. Ali izvoleo je svakako, to se kod njega videlo, ta borba njegova unutrašnja koju on vodio, a ona se stvarno isto iscimala za taj odnos i dala je nekako celu sebe. Jeste. Da li je Urošu malom falio Janjuš u realitiju? Da, definitivno. Da ga drži pod kontrolom, da ga usmerava ili... Da mu pravi smešne viralne klipove, da od njega napravi interesantnog učesnika, jer je ovako bio potpuno onako, okej. On u jednom momentu jeste, siguran sam, kako u mojoj glavi, ja negde kod ga nisam gotivio, svestan sam ja bio da on daje dobre komentare, ponekada i na moj račun.
ja nemam ništa protiv toga da priznam da stvarno kad je neko realan i kad ja grešim da ja to priznam, ali on dobro zna šta treba da kaže i on namerno to govori kako bi se dodvorio, to je folirantski, jednostavno, ali falilo mu je definitivno to da bude zanimljiv. Posle se je ugasio zadnjih par meseci, ja ga nisam primetio iskreno. Da, jasno. Da. Recimo, molim te, ova situacija, ajde moram i to da te pitam, Terza Sofija, Milica Veličković, dakle, to je stvarno bilo mesecima komentarisano, praćeno, šokantno. Kako je to tebi delovalo onako iznutra kad si posmatrao i da li ste vi rekli Sofiju u jednom trenutku i Terzi, čoveče, kad niste u lajvu, čoveče, ste vi normalni? A jesmo. U početku smo o Terzi govorili i Munja, i ja, i Karić, kao, znaš, krišom, dok nismo bili svesni da je to već krenula ta priča. Kad smo tek videli te neke prve čarkice vamo tamo, sevali smo ga očima onako i Munja ga je vodio sa strane, ali ne može, to je već otišlo predaleko. Nikada nisam verovao Sofiju u tu celu priču. Mislim da je bila vrlo nekako makijavelistički u celoj toj priči, onako, znaš, sa ciljem. Mislim, znamo da cilj opravdava sredstvo, ali mislim da se time ona vodila. Izvini, ispostavilo se negde da nije imala neke koristi od svega toga? Pa nije, definitivno nije. Ona je, čini mi se, zamislila da će to da bude bum, najjača priča vamo tamo. Bila je omražena, mislim. Da, jasno. Ne znam zašto se ljudi, hvataju takvih poteza, svesni da će da budu loši, a spremni da budu samo kao istaknuti, da budu tema. Mislim, ja se nadam da nisam u pravu, ali ja sam to nekako tako doživeo, nisam je poverao u sve to, pogotovo s obzirom na to da je to bilo posle 3 dana, mislim. A svestan si kakvu težinu čovjek ima napolju. A da li je Comarin ulazak, da, još ne znam ni šta pričam, veruj mi, od jutra sam uludilo. Da li je Comarin ulazak u elitu bio na mestu? Pa dobro, kako misliš na mestu? Pa u smislu, da li je, kad je ušla, prvo, da li je pametan potez što je ušla, ili je to delovalo, misliš da su pare, jel da? Ili delo povređene žene? Pa sigurno više pare, mislim da je ušla čisto da neke stvari tu postavi na mesto kako ona želela, da ih razdvoji, da ono što su oni tu gradili, ona je namerno želela da uništi iz nekog revolta, ali mislim da je lova, naravno, mislim, Vrtideburger neće. Ušla je na, 2-3 nedelje uzela, verovatno lepo i izašla i uživala. Ali, da li je bilo na mestu? Pa jeste, bilo je vrlo interesantno taj period kad je ona došla. Da. Svi smo nekako tek tada, kad smo je videli na vratima, doživeli, u stvari, težinu te priče. Znaš, daleko od očiju... Zašto vi drugačije ste imali tamo utisak napolju. Reci mi, molim te jednu stvar, kako je vreme odmicalo, evo pred kraj realitija, onako, kad niste u programu, mislim, i to kad pričate, šta kaže Terza, mislim, šta je on govorio kad izađe, kako će da se ophodi, da li će on tražiti da vidi dete, da li će prosto da, kako ti kažem, traži da prezime bude njegovo? Da, za prezime nije rekao, ali govorio je da će, čim izađe da je zove, da će da proba tu na normalan neki način da to reši, pa ako ne bude to bilo moguće, ako ona to odbije, da će na drugi način već da to rešava, kako je već tamo i najavljivao sudski, ili već kako. Matora? Tvoj utisak generalno o njoj, večito neke promašene ljubavi? Pa dobro, ovo mi se čini da opstaje, mislim, za sada. Za sad. Tako? Pa okej, najnormalnija njena veza u realitiju. Definitivno. Definitivno misliš sad ova? Da, najnormalnije. Dobro, sa Stefani, mislim, malo munjez. Dobro, to je bilo ludilo mozga, ali govorim ti sad za Draganu. Sad za ovu Draganu, misliš da je to? Baš normalan neki odnos, da. Da. Reci mi, molim ti jednu stvar, šta ti sad radiš zapravo, kad si izašao iz realitija, sve što trošiš pare koje si zaradio? Pa nisu nam još legli honorari. Šalim se. Reci mi, kakav je tvoj plan uopšte sada, šta ćeš da radiš? Pa imam neke ideje koje ne želim da govorim o njima, jer nekako stalno mi se, šta god stvarno da sam pričao, izjalove mi se. I onda najbolje da radim u tišini, da stvorim nešto. Veruj mi, ovi gledalci koji sad gledaju, znači, sigurno nisu baksuzni, znači, neće ništa da se izbaksuzira. Ali ne možeš da kažeš, naravno, ne teram te. Reci mi, da li će to biti nešto u domenu muzike, mislim, jel planiraš nešto da se... Ne, to razmišljam samo kao hobi iz neke ljubavi,
a ovo privatan neki biznis, neki... Sad se trenutno baviš nekretninama, sad juriš stan za Sofi. Tako je, da. Jel uspevate u tome, Trenutno mislim, sam agent za nekretnine. Top. Jel uspevaš negde da nađeš, da li je iz, Sofi, da kažemo, negde zahtevna kad su ti stanovi u pitanju? Nije zahtevna. Zahtevna je samo u smislu da imamo problem taj da ne možemo da nađemo, a da ne bude na 6 meseci. Znaš kako stanodavci Jeste, da. zahtevaju to da bude na neki određeni period, a ona, bi voljela da to bude kraće dok ona utvrdi gde, šta, kako, šta će, kako će. Jasno. Jesi planirao da možda ti u stanu iznimiš sobu ili nešto? Ne razmišljaš o tome? Da. Da ne bi bivša devojka ili možda sad već buduća devojka napravila neki problem kad opadne ili... Misliš, dobro, reci mi, da li planiraš možda da napraviš neku žurku, da okupiš neke svoje prijatelje iz realitija, na primjer, i da negde opet Sofi ti održite čas plesa, mislim, sa svima njima? Pa meni je rođendan sad 8. augusta, pa će sigurno biti tako nešto, da. Da, planirao si, jel da? Naravno. Dobro, ništa, slušaj ti kažem. Znači, u Eliti 9 je sigurno nećemo gledati od početka, ako možda kasnije uđeš, želim ti puno sreće. Hvala, gledaj koliko sam umoran, znači nema šanse, ne mogu da se naspavam još uvek. A čekaj, ćeš ići na more negde? Moram što pre na neki reset. Bravo. Mateja, svaka čast, super si se pokazao u ovoj Eliti. Hvala. Naravno, tu smo za tebe i pratimo za dalje. Hvala lepo, pozdrav svima.